se demantuje. Mm-hmm. Stvarno. Ne mogu ta priča nešto kad nije. Ko lutka si. Da. Da, o čemu razmišljaš? Joj. A? O čemu razmišljaš? Pa, još od 5 mjeseci da moram izdržim. Što? Šta što? Pa dobro, šta nije ti ništa teško, ti nemaš nikakav pritisak. Nemam, pa ne želim da ga ima. Pa dobro, šta ti misliš pa da ćeš ti da imaš? Pa ne želim da ga ima. Ti pričaš to kao da ću ja tebi da stvorim neki pa pritisak. Pa ne želim da ga ima. Pa nećeš ga imati što se tiče mene, što? Ma nikoga. Kad sam ja tebi stvarila pritisak? Nikoga. Nikoga ne želim. Ja vališ ti mene. Došao sam kao čovjek da zaradim jednom u životu pare. Normalno. I ja isto. Mada, znaš šta mi se dešava? Ne mogu da se probudim. E, pa to je već vaš problem. A nekad si me budio. I ja onako ustanem srećna, gledam gde si da te vidim. Ja, jo, molim te se. Tako je bilo. Molim te me samo malo pusti da odmorim. Što se ljutiš na mene? Ne ljutim se. Duša me spava, mozak me boli. Dobro, ja ti pričam kako sam se osjećala u datom trenutku. Znam, rekla si mi to 19 puta. Nisam. Prvi put ti sad to kažem. Dobro, ja sam tebi bila draga. Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj. Jelena, kako ti deluje Janjuš, kao zdrava psihički osoba? U ime Otca. Je, jest. Evo ga, imamo i super modela. Da. Deluje mi nezainteresovano od duše.